Mi smo počeli jednu seriju o životu jednog čoveka čija priča nema ni jedne takve priče životne kao što je njegova, a to je Josif. Josif ili Josip, oba dva imena su ok, se pominje prva Mojsijeva od 37. I studirajući njegov život, proučavajući njegov život, vidimo nešto fascinantno, a to je da je on tip Hrista u Starom Zavetu. Okay. Večera ćemo da probamo da vidimo kako i zašto. Josifov život se ne pominje prvi put u prva Mojsijeva 37. Njegov život se jako kratko opisuje, četiri glave ranije, prva Mojsijeva 33, dok je bio mali dečak, malo dete, i jako površno. I onda od glave 37 pa sve do glave 51 imamo opis njegovog života i službe i svega kroz što je prolazio u kontinuitetu. Sa Hristom na isti način. Njegovo rođenje, evanđelje po Mateju i po Luci je zapisano. I onda ništa ne znamo o njemu otprilike dok je bio 29 i po godina. I onda evanđelja nastavljaju opis njegovog života, službe, stradanja, vaskrsnuća, svega do kraja, u kontinuitetu. Prva Mojsijeva 37 kaže se da je Jakov, njegov otac, žive u zemlji gde njegov otac naselio. Cela Josifova familija je jako interesanta za proučavanje. Josifov otac je Jakob, znamo, njegov stric je bio Esav, Jakob i Esav su bili braće blizanci. Cela njihova priča je manje više cirkus i odrastanje i sve. Jakovljev otac je bio Izak, onaj isti Izak koga je Abraham, njegov otac položio na oltar. Znači, Josifov pradeda je bio čuveni Abraham. Josif u drugom stihu, vidimo ovde kako je bio pastir. Isus kaže o sebi, ja sam dobar pastir. I kaže, moje ovce čuju moj glas. Prva Petrova 5.4. Petar, apostol, opisuje Hrista kao glavnog ili velikog pastira naše duše. Zato što Isus vodi ljude, Isus ne goni ljude. Postoji velika razlika između pastira i kasapina. Kasapin goni ljud, goni stoku, goni ovce, pastir ih vodi. I kad čitamo u stihovima 3 i 4, kaže pismo da je Josif bio omiljeni sin Jakova. U Mateju, 3. glava, 17. stih, 17. glava, 5. stih. Nemojte da vas ovi stihovi zbunjuju, ja često puno citiram stihove, jer mi snimamo naše propovedi. Ja uvek kažem ljudima, uzmite propovedi kući, pa onda na miru prelistajte. Znaš, jako dobra stvar. Bog Otac govori sa neba, kaže, ovo je moj omiljeni ili ljubljeni sin koji je po moje volji. Ili sa kim sam ja veoma zadovoljan. E sad, pazi jednu stvar. Tu moramo da napravimo razliku između Josifa, telesnog sina Jakova, i Hrista, Boga sina. Tu je gde dosta ljudi se malo zbuni. Bog nije imao sina telesnog ili da se reprodukovao sebe kao što se mi ljudi reprodukujemo. Božji sin, kad pismo kaže, Božji sin, ne znači da je Bog zaista imao sina. U grčkoj mitologiji to srećemo dosta često. Znaš, ne znam, Bog Zevs sa, ne znam, boginjom ovom, pa ispao, ne znam, Herkules i tako dalje, i tako dalje. Kad pismo kaže Bog sin,
To je božanska titula. Isus Hrist je imao dosta titula. Boži sin je božanska titula, sin čovečiji je ljudska titula, sine Davidov, Davidov sin je mesijanska titula i sve one su prikladne, jel tako, mogu da se kaže o Hristu. Okay? Kad kažemo Boži sin, ne znači da je Bog Otac doslovno njegov otac, nego da je Hrist Bog isto kao što i Bog Otac, isto kao što i Bog Sveti Duh. Okay? Sveti Duh, Bog Otac, Bog Sin su bogovi. Zašto? Jer Bog ne može sebe da umnožava. Okay? Bog ne može sebe da reprodukuje. U 5. Mojsijeva 6, 4. stih, Bog kaže Izraelcima, slušaj Izraelu, Bog je jedan. Okay? Bog je uvek bio jedan. Znaš? Iskazao se kroz tri osobe, Bog Otac, Sin, Sveti Duh, koje su iste po svemu. Sve imaju osobine božanstva, i to smo mi proučavali u biblijskoj školi. Trojstvo, sveto trojstvo, je možda jedna od najtežih nauka za nas ljude da shvatimo. Mi računamo ljudi da 1 plus 1 plus 1 je 3, E vidiš, trojstvo je 1 plus 1 plus 1 je jednako 1. Okay. Ali ima i 1 i 1 i 1 i sva trojica su 1. Okay. Ovde pričamo o biblijskoj tipologiji. Šta je biblijska tipologija? To znači da u Starom Zavetu određene ličnosti, bolje kažem, mnoge ličnosti, i njihovi životi, i odluke, i razmišljanja, i šta su uradili i rekli, su simbol, tip ili slika mnogo većeg onoga što je tek trebalo da dođe. Josif ovde, po biblijskoj tipologiji, je slika Isusa Hrista, kao što je, na primjer, bio Izak, koga je svoj otac položio na oltar za žrtve greha. Daljih primjera imamo, na primjer, Egipat. Egipat je slika ili tip sveta. Crveno more je slika spasenja. Mojsije je tip zakona, na primjer. Mojsije je tip zakona. I ako razumemo tu biblijsku tipologiju, bit će nam Biblija mnogo jasna. I mnogo više fascinantna, jer u Starom Zavetu ljudi, imena, događaj i sve živo što je pomenuto, nije pomenuto za džabe. U Rimljanima 16, kaže Pavle, sve stvari su zapisane za našu pouku, kako bismo mi kroz pismo, koje je sačuvano do današnjeg dana, psalm 12, imali nadu, imali ohrabrenje i tako dalje. Tako da, Josif je omiljeni sin bio, njega otac voleo, više nego drugu braću, Jakob imao 10 sinova, 11 sinova i čerku jednu. Josif je postavljeno 2 sina koji će zajedno postati 12 plemena Izraelovih. I pismo ovde kaže da on je bio najomiljeniji. Ujedno da kažem, Josif je bio i najmlađi. I kad čitamo 1. Mojsijeva 37, 3, 4, to je vreme kad je on imao 17 godina. Znači, dečko, tinejdžer, neizgrađena osoba. Klinac, što bi mi rekli. Mislim da je to jasno, ne moramo više o tome da pričamo, da je Bog, sin, omiljeni, kao što je Josif bio. Međutim, u stigu 4, kaže pismo, njegova braća su videla da ga otac voleo, nje njega više nego svu drugu braću. I kakav je bio njegov odgovor? Odnosno njihov odgovor. Kaže, mrzili su ga, jer nisu mogli da pričaju sa njime prijateljski. Njegova braća su ga mrzela zbog toga, njegova braća su ga prezirala. Znate šta će ta reč prezir? Oni su bili zavidni. Zapamtite tu reč, zavidni, vratit ćemo se kasnije na nju. I na kraju pismo kaže, prodala su ga za 20 srebrnjaka i šmelitima, i o tome ćemo malo kasnije da pričamo.
Isus Hrist je bio prezren od ljudi. U Izaija 53:3 Isus Hrist je bio odbačen od svih nas. Evanđelje po Jovanu, prva glava, 10. i 11. stih, kaže apostol, kaže, bio je na svetu i svet je postao kroz njega. To znači, Isus Hrist je stvoritelj svih nas, ali ga svet nije prepoznao. Ne zato što nije mogao, nego zato što nije hteo. Kaže, svojima je došao, ali ga oni nisu primili. Moje viđenje tog stiha ili te fraze, svojima je došao, ne mislim samo o Jevrejima, nego ja mislim na celo čovečanstvo. Svi smo mi sa našim gresima odbacili Isusa Hrista. U životu mnoge stvari bole. Znaš, kada ljudi kažu nešto, urade nešto i tako dalje, tako dalje. Mislim da ništa ne boli u životu više nego kad te neko odbaci. Čitam pre neki dan u novinama lik neki iz Engleske koji ima neku bolest da mu se deformišu kosti, znaš. Ne znam kako se zove. Tako da su ti ljudi uglavnom jako ružni, jako su, znaš, kad ih vidiš na prvi pogled se uplašiš, vidi izdeformisano lice. Kaže da su ga roditelji kad se rodeo, znaš, odbacili su ga i ostavili su ga nakon 36 sati. Znači dan i po i oni su ga već odbacili. Odbacivanje mnogo boli. Šta smo mi sve Bogu uradili? Stoji u Psalm 22, stoji u Mateju 27, 27. stih do 31. stih. Govori o tretmanu našem Božjem sinu. Kad kažem našem, mislim sve nas. Neko može dođe i kaže, čekaj, mi živimo danas. To su oni uradili pre 2000 godina. Znaš, to su rimski vojnici uradili. Oni su ga pljuvali, oni su mu stavili krunu od trnja. Oni su ga ismejavali i na kraju razapeli. Nisu samo oni, svi mi. Svi smo mi s našim gresima učestvovali u tom sramnom činu. Kaže apostol Jovan, kaže, svojima je došao ko je stvorio. I mi smo mu rekli, naš, beži. Svi smo mi gurali eksere kroz njegove ruke i stopala sa našim gresima. Nema veze što geografski i istorijski nismo bili prisutni u to vreme. Jovan 15, kad pogledamo današnju sliku, ni danas ništa nije bolje. U Jovanu 15, 18. stih, Isus kaže, svet me je mrzeo mnogo pre nego što je mrzeo vas. Ni danas ništa nije bolje. Kad pričaš o Hristu, vidiš samo kako se ljudsko lice deformiše i promeni. O Isusu pričaju priče, kako je bio, ne znam, kako bi onaj neke najnovije, šta je ono bilo neki dan? Da je bio vanzemaljac, razumeš, da je Marija otišla na drugu planetu. Ja nijedno nisam čuo da se take budalaštine i take fantazije pričaju i prepričavaju o Muhamedu ili o Budi. Svet i dan danas mrzi Hrista. Zašto? Jovan 3 kaže Isus, svetlo je došlo na ovaj svet, a su ljudi odabrali tamo. Josifa su mrzeli i pazi, to ne može da se sakrije. I to je on proživljavao kao dečak, kao tinejdžer, kažem, kao neformirana ličnost. I nisu, kaže, pričali sa njim prijateljski. Bilo je to vratno svašta. Šutiranje, guranja, zauške, smicalice i tako dalje, i tako dalje. Toga je vratno puno polelo. Kaže pismo u stihovima 13-14, kako je Jakov, njegov otac, kaže ovako, kaže za tvoje braća nisu u Šehemu, da se brinu o stoki i tako dalje. I u stihu 13-14, otac Jakov
šalje sina Josifa svojoj braći koje su neprijateljski nastrojena prema njemu. Okay. Sad jedno pitanje za sve nas. Da li Josif stvarno hteo, da si Josif radovo kad je morao da ide s njima? Okay. Sigurno da nije. Znaš. Mislio, jao, daj mi da kopam kanal, da cepam drva, daj mi da slažem drva. samo da ne idem tvoje braći, svoje braći, okay? Međutim, oni ga ipak poslušao oca. Ako čitamo pažljivo dalje, stihovi 15 do 17, on ih isprva ne nalazi, ali ipak sluša oca, pokoran je ocu, znaš. Ide korak dalje, ide ekstra milju samo da ih nađe. Vidiš, Josif je bio toliko pokoran ocu, da se nije vratio kad je došao do prve prepreke. On je lako mogao da kaže, e, čale, otišao sam tamo, nisu bili tamo, ja se vratio. Znaš, ne, nego je nastavio da ih traži. Isusa, kad pričamo u ljudskoj terminologiji, Bog Otac šalje Boga Sina na svet. Znaš, šalje Boga Sina na svet. I kaže ovdje u stihu 14, kaže, idi i brini se za njihovo dobro i dobro njihovog stada. Brini se. Bog Sin, koji je postao Isus Hrist, naš spasioc, po znacima navodnicima, Bog Otac ga šalje na ovaj svet, koji je već neprijateljski nastrojen prema njemu. Kaže Pavlo Efežanima, kaže, mi smo svi deca gneva, mi smo rođeni na ovaj svet kao Božji neprijatelji. David kaže, u grehu me moja majka začela i poslao ga da se pobrine, da sve učini, da nama bude dobro. U Jovanu 3.17 Isus kaže ovako, kaže, Bog nije poslao svoga sina da osudi svet, nego da se svet spasi kroz njega. Idi tvoje braći, idi onima koji te mrze, znaš. Idi za njihovo dobro, pobrini se da njima bude dobro. Vidiš kako Bog razmišlja. Znaš. Jedan grešnik, čovek, to svi mi znamo, razmišljam ovako. Ja bi da budem srećan na tvoj račun. Bog razmišlja drugčije. Kaže Bog, ja bi da ti budeš srećan na moj račun. Tako razmišlja naš Gospod Bog. Kaže, idi, svoje braći, brini se za njihovo dobro. I nisi imao danas nigde da izrukam beleške, tako da gledam preko ekrana, da znate šta radim ovde. Idi, kaže, pobrini se za njihovo dobro. Isus Hrist kaže ovako, kaže, ja sam došao da dam život i život u izobilju. Kaže, nisam došao da osudim svet. On će drugi put doći kao sudija. Prvi put Hrist je došao kao jagnje Božje za kaznu celog sveta. Dalje, ako čitamo u stihu 18, kaže pismo, ako kaže, kad su ga videli sa distance ili sa razdaljine, i pre nego što je prišao blizu njima, već su planirali da ga ubiju, stih 18. Kaže pismo, videli su ga, odnosno prepoznali su ga sa daljine. Ljudi iz daleka su došli da se poklone kralju kraljeva, znaš, caru careva. Kako su ga oni prepoznali ovde? Ono vreme nije bilo teleskopa, durbina, nije bilo ništa. Kaže pismo, prepoznali su ga sa daljine. Što mislite kako? Ako se vratimo malo u priču, u 3. i 4. stih, vidimo kako njegov otac dao njemu, Jakov daje Josifu, da je to bila košulja ili kaput ili neki ogrtač od mnogo boja. I on je to nosio stalno. I noseći to stalno, samim tim on je provocirao svoju braću, odnosno njegova braća su bila isprovocirana. I onda kad je dolazio, on je to nosio svoje braći. I zato su ga je prepoznala.
Jer tako nešto niko nije nosio u ono vreme. Znaš, niko to nije sastavio, niko to nije sašio. Nijedan modni kreator. To jedino Josif nosio u ono vreme. Čovjek se pojavljuje na horizontu i ovi dosadni, dokoni, sede i prepoznaju ga. Zašto? Jer je nosio taj kaput. Taj kaput priča ili je slika ili je tip nečega veličanstvenoga, a to je Božja milost. To je slika Božje milosti. Evanđelje po Jovanu 1.17. Zakon je došao preko Mojsija, a milost je došla sa Isusom Hristom. Na Josifu je bila ta milost od Boga Oca. Šta je Božja milost? Božja milost je nešto nezasluženo što ljudi dobiju. Normalno bi bilo u ono vreme, da najstariji dobije taj ogrtač, da najstariji brat dobije tu, kako se kaže, ne zaslugu, nego tu milost od oca, znaš, najstariji. Međutim, dobije ga najmlađi. To vidimo u slučajeva Isava i Jakova isto. I u tom slučaju mlađi sin je dobio blagoslove, blagoslov prvorođenog i tako dalje, i tako dalje. Vidimo u slučaju Izaka i Išmaela isto. Izak je bio drugi sin, obećani sin. On je bio odabran. E vidiš, milost Božja, kaže prorok Zaharija, kaže, ne po snazi, ne po moći, nego po mojoj milosti. Bog gleda na srca ljudi i njima daje milost. Sasvim totalno drugi kriterijumi kako Bog daje milost ljudima. Mi ljudi mislimo, znaš, Bog će dati milost supermenima, znaš, super ljudima, intelektualnim, talentovanim, ne znam, ovakvim ili onakvim. Pismo kaže, ja gledam na srca. I srce koje je ponizno i koje je otvoreno, a tako je bilo Josifovo srce. Znaš, on je zaradio milost, ne zaradio, nego on je dobio milost od Boga. U isto prva Mojsijeva 6, o Noji, kaže pismo, i Noa je stekao, je dobio Božju milost. Okay. Zašto? Zato što ima otvoreno i ponizno srce. Okay. Taj kaput od više boja govori o prirodi Božje milosti. Božja milost nije jedna karakteristika. Božja milost je skup svih Božjih karakteristika koje rade za naše dobro. Ljubav, trpljenje, dobrota, krotkost, milosrđe, mir, radost i tako dalje i tako dalje. I kaže pismo, zakon je došao sa Mojsijem, milost je došla sa Isusom Hristom. I ta milost je prepoznatljiva iz daleka. I đavo isto kad nam Gospod da milost, kad mi primimo milost, a sve što primamo od Boga, kako primamo? Primamo sa verom. Znaš. Kad primamo milost od Gospoda, i đavo isto zna kad nam Gospod da milost, kad nam da ljubav, kad imamo mir u životu, kad imamo harmoniju sa našim stvoriteljem, i tako dalje, i tako dalje. Đavo zna, i to se vidi iz daleka. Tako je bilo u Isusovom životu. Ljudi su prepoznali Hrista, nije on mogao da priča puno, nije morao da priča puno, Isus, nije morao da čini ogromna čuda, ljudi su prepoznali Božju milost na njemu. Titus, poslanica 2.11.12, milost se pojavila donoseći spasenje svim ljudima. Okay. I ta milost i taj kaput od više boja govori o karakteristika milosti. A to su sve Božje karakteristike, sve Božje osobine u paketu za naše dobro. Okay. To je milost. I onda, kad su ga videli, kaže, planirali su da ga ubiju. Ta fraza, kad su ga videli, planirali su da ga ubiju, Isus Hrist objašnjava u Evanđelju po Luci 20. glava, samo ću kratko da ispričam, priča o vinogradaru koji je dao svoj vinograd drugima da ga vode, pa kad je došlo vreme žetve, pošalje jednog slugu, ovi ga prebiju, izbace, pošalje drugog, trećog, ista priča. Čovjek kaže, ako pošaljem svog sina, svog dragog sina, kaže Luka 20, možda će imati više respekta prema njemu.
pošalje ga i šta su radili ljudi? Izbace ga iz vinograda i ubiju ga. Isus Hrist je ne sahranjen, nego je razapet van zidova Jerusalema. Brdo Golgota je bio van grada. Jevrejima 13 piše o tome. Kako su ga videli, planirali su da ga ubiju. Koliko su puta evanđelja nam otkrivaju, su planirali, smišljali kako da ubiju Hrista. I onda, stiha 23, znači čitamo dalje, kaže, i desilo se, kada je Josif stigao njegovu braću, da su ga svukli, golog ili polugolog od tog kaputa ili te košulje, kaže, te više bojne... Kićena. Kako? Više kod nej, kićena. Ok, kićena ili... U svakom slučaju ukrašena se neće... Poenta je da, poenta je ta. E sad, skinuli sa Josifa njegovog odgrtač, ostavili su ga golog, skoro golog, polugolog. U Matiju 27-28 to su radili sa Hristom. Svukli su Hrista od jedine stvari, u stvari što je on posjedovao na ovoj zemlji. I braća ovde, ne kaže pismo, ali možemo da pretpostavimo da su se koškale i gurale između sebe ko će da zadrži to, znaš, kao trofej. Ljudi u Isusovo vreme nisu mogli da se dogovore, kaže pismo, pa su onda bacali kocku za Isusovu odeću. I to je sve napisano u Psalm 22.18. Bacali su kocku da uzme, svako da uzme deo njegove odeće. U stihu 24 i 25 vidimo nešto strašno. Nešto možda skoro nezamislivo. Kaže, uzeli su ga i bacili su ga u jamu. Kaže pismo, jama je bila prazna, bez vode. A u stihu 25, oni su seli da jedu. Golog, svučenog, možda isprebijanog isto, bacili su ga, znaš, garantujem, tukli su ga, kao i Hristos tukli. Bacili su ga, kaže pismo, bez vode, dok su oni seli da jedu. Sad se pitam, koliko je zlo u ljudima potrebno da se tako nešto desi? Da se tako nešto desi. Pazi, oni su bili njegova braća. Rođena braća. I to rođenom bratu tako nešto da uradiš. On se muči, modrice, verovatno krvari, polugo. I šta je još zastrašujuće, što nalazimo kasnije, mnogo kasnije, kad su se oni sreli u 1. Mojsijeva 42, da Ruben priznaje, jedan od njegovih braća, priznaje kako je Josif bio u agoniji. Znaš, on je njih molio, kaže Ruben, on nas je molio da ga pustimo. Mi nismo hteli da slušamo. Kaže pismo, njegova duša je bila u agoniji. Mislim da postoji još jedno mesto u pismu gde kaže da je Josif vrištao svoj braći i da je vrištao dok je odlazio prodat Išmaelitima. Oni nisu hteli da ga čuju, da mu usliše. Koliko je zlo u ljudskom srcu potrebno da čovjek tako nešto uradi? Neverovatne stvari. E vidiš, upravo to smo mi uradili našem Bogu, našem kreatoru, našem stvorcu. Mi smo prezreli njegovu milost, isto tako kao što su oni prezreli očevu milost na Josifa. Prezreli su njegov život. Jer su bili jako, jako zavidni od njega. Priča Solomonove, mislim da je 27. stih. Kaže Solomon, kaže da je bes ili srdžba je surova, a ljutnja je opaka. Ali ko može da stoji pred zavisti? Ko može da izdrži zavidnost ljudi? Upravo iz te zavidnosti koje su oni držali u srcu, verovatno godinama, znaš, videli su kako ga otac favorizuje, voli ga i tako dalje, tako dalje. Oni su umesto da ih to slomi, pa da nauče nešto od njega, iako je bio najmlađi brat,
Pa da i oni steknu ljubav veću i milost od oca, njihovo srce je bilo sve više ogorčeno i sve više i više ogorčeno do te mere da imamo stih 24-25. Bace brata, a oni sednu i da jedu. Upravo ljudsko srce je tako. Ljudsko srce, kako čovjek živi, ili je sve više slomljeno, ili je sve više ogorčeno. Trećeg nema. Pakao, koje pismo opisuje da je stvaran, da je večit, ljudi odu sa svim tim osjećanjima koje nagomilavaju u toku života, koje samo Bog može da otkloni njegovom žrtvom, oproštajem, odu i to sve preživljavaju u paklu, kaže pismo, i dan i noć, i nemaju odmora ni dan ni noć. Gorčina u srcu, ljutnja, srdžba, zavidnost, ta želja za pravdom, želja za osvetom, kako se kaže, eifersucht, ljubomora, i tako dalje, tako dalje. Ljudi koji nikad ne dođu Hristu za spasenje, sve te stvari doživljavaju i preživljavaju u paklu večitom, kroz celu večnost, i ta bol i te stvari su mnogo, mnogo stvarnije i realnije i mnogo, mnogo, mnogo jače. Pakao je zaista, prvo imaju pakao na zemlji, u sebi, i posle sa svim tim stvarima odu i preživljavaju to iz minuta u minut kroz celu večnost. Takvi su bili njegova braća. Oni su to krili, koliko su mogli da sakriju, sakrili su, koliko nisu, nisu. Uglavnom, ovo je kulminacija njihovog stava prema bratu. Baci ga u jamu, on vrišti, on moli ih da ga pusti, a ljudi sedu i jedu. Kao da su na žurci, kao da su na svadbi. Dok je Isus imao agoniju u Getsemanskom vrtu, kaže pismo, apostoli su spavali, dok su Isusa tukli, šamarali, bičevali, neki su se dobro zabavljali, dok je Isus visio na krstu Golgote van Jerusalima, visoki sveštenik u to vreme, u isto vreme, je sa preko možda milion Jevreja držao liturgiju, jer je bio dan Paske, je li tako? Isus je razapet na najveći jevreski praznik, to nije ni malo slučajno. I dok su se drugi osjećali veliko i religiozno i super, spasitelj sveta je visio sa možda par vojnika, majka je bila tu, Marija Magdalena, Jovan je stajao po strani, Petar je zbrisao, dok je prolazio kroz agoniju svoje duše, odnosno Božji sud i Božji gnev za svaki naš greh. To je naš Hrist prolazio. Priča ide dalje i kaže kako je prolazio karavan Išmaelita i kako su su promenili plan da ga ne da ga ubiju, ne zato što su ga više voleli odjednom, nego eto, prodali su ga za 20 srebrnjaka. Koliko vredi jedan život, ljudski život? Je li toliko vredi tvoj brat? Koliko vredi život našeg Mesije, našeg spasioca? Samo 30 bednih srebrnjaka. To je naš izraz koliko smo mi vrednovali Božji život. Ako tako mogu da kažem. Koliko Bog vrednuje naš život, on je to pokazao na krstu Golgote. I tu vidimo našu razliku između nas i Boga. I onda Josif nestaje iz njihovih života. Josif nestaje godinama, ništa se ne čuje o njemu. I sve vreme oni misle da je mrtav. Tako. Isus kad je rekao zadnje reči, oče u tvoje ruke predajem svoj duh, kaže pismo, spoguje glavu, umro je. Josif, drugi Josif iz Aritmatreje, kako se zove, zatražio od Pilata njegovo telo, na brzinu su ga uvili, pre subote, pre sabata, stavili su ga u njegov
grob koji je on kupio. I svi su mislili da je mrtav. Kraj priče. Nade izraelske su potopljene. Mislili smo da je bio kralj, da će doći, da nas izbavi od Rimljana. Obećao nam je večni život, a vidi ga, on sam umro je. Okay. Šta je prolazilo kroz glavu ljudi u to vreme? Bilo je strašno. Okay. Mislili su za Josifa da je mrtav i za Isusa isto tako. I onda, posle mnogo, mnogo godina, Josif i braća se sreću. U Hristovom slučaju to je bilo posle samo 3 dana. Znaš. Oni se sreću, ali ga oni ne prepoznaju dok se on njima nije otkrio. Isusa nisu prepoznali. Na grobu Marija Magdalena, Salome je bila. Bili su dugo sa njime. Znaš. Međutim, nisu ga prepoznali. Kaže pismo, Marija mislila da je on onaj, kako se kaže, baštovan. Znaš. Dok je on nije rekao, Marija. I ona ga je prepoznala. Sledbenika na putu za Emaus, isto. Idu ljudi, 4-5-6 km pričaju, znaš. Nisu ga prepoznali dok Isus nije, šta kaže, prelomio hleb. Okay. Zašto u tom momentu? Mislim, ja verujem, to je moje viđenje, da u tom momentu oni su videli ožiljke, znaš. I onda su prepoznali ko je Isus. Isto tako Galilejsko jezero kada je došao apostolima, koji isto tako pecali celu noć, ništa uhvatili nisu. On ih sačeka, blagoslovi, spremi im doručak. I kad su napunili mrežu, prepoznali su da je on, prva Mojsijeva 45.4, on kaže, ja sam Josif. Okay. Interesantno, on ih uopšte ne osuđuje za to što su radili. Okay. Ne osuđuje ih, ni malo. Verujem da je imao teško vreme i onda kad ih je sreo, možda se čak borio sam sa sobom, znaš ono ljudskost, sad si došao, sad ćemo da vidimo. Možda mu je to prolazilo kroz glavu, pazi, Josif je bio čovek. Isus je pojavljao ljudima i uopšte ih ne osuđuje. Ne osuđuje ni Petra koji ga je izdao, porekao 3 puta, koji je pobjegao. Ne osuđuje čak ni Tomasa koji je rekao, neću da verujem dok ne vidim. Isus mu samo kaže, stavi tvoj prst ovde. Okay. Stavi tvoj prst ovde. Ja nisam duh. Znaš. Nikoga ne osuđuje. I kao što se Josif pojavio kao spasioc svoje familije, svoje nacije i celog sveta, okay. Tako Isus Hrist se pojavljuje kao taj pobednički spasioc. Okay. Posle svega što se desilo, posle svega što su mu uradili, što su ljudi mislili o njemu, misleći da je mrtav, interesantno je, mislim, neću kažem interesantno, nego je značajno i fascinantno da upravo Josif kroz Boži plan postaje upravo taj čovek zadužen za raspodelu hrane. Znači, znamo da su bile 7 godina gladnih godina, ne samo u Egiptu, nego u celom svetu. I kaže pismo, ako čitate tekst pažljivo, da je ceo svet, kad kažem ceo svet, znači ceo taj poznati svet, svi su morali da dolaze Josifu za, ne znam, za hranu, za žito, za kukuruz i sve to. Da imaju hranu da prežive. Ceo svet, Isus Hrist nije umro samo za određene, samo za odabrene, samo za crkvu. Stoji u pismu da jeste, da umro, položio život za svoje stado. Međutim, isto tako stoji da je Isus Hrist umro za grehe celoga sveta. Ej. I ceo svet mora da dođe Hristu da se pokloni. Ej. Za večiti život. Znaš. Zašto? Samo u Hristu je ta duhovna hrana. Ej. Isus je rekao sebi, ja sam hleb života. Tako, u Jovanu 6. Znaš. Dok ne jedeš od mene, ne jedeš moje telo, ne piješ moju krv, nemaš deo od mene. Okay. Interesantno da su njegova braća morala da dođe u njemu, a to je ispunjenje sna koje on imao kao 17-godišnjak, i o tome smo pričali. I kaže pismo, ceo svet, svi Egipćani, Egipat je slika sveta, sve nacije okolo, da dobiju hranu, da prežive, morali su da dođu Josifu, koji je sedao verovatno na nekom prestolu, znaš,
Ljudi su dolazili njemu i on je rekao, ok, daj mu ne znam koliko traži, ok, daj mu koliko traži, daj mu koliko treba. Isus Hrist, kaže pismo, sedi, po znacima i navodnicima, sa Božje desne strane, on posreduje za nas, sedi na prestolu, kaže pismo, nema imena koje je veće od njegovog imena. Okay? I nema drugog imena nego ime Isus, do koga mi možemo da dođemo, da tražimo našu duhovnu hranu. Okay? Nema drugog imena, nego baš Isus. Okay? Neverovatna priča. Priča koja je neizmišljena. Ovakvu priču Hollywood nije mogao da smisli. Okay? Nije mogao da smisli. Istinita priča koja, kad pogledamo detalje, fascinantne detalje, on ne može bude slučajnost. Josif je živeo otprilike negde, da kažemo, 1900 godina plus minus pre Hrista. Okay. Sa takvom tačnošću, sa takvim elementima koje sve uperuju Hrista. Okay. Zato ja volim Bibliju. Zato ja volim pismo i verujem da je pismo Božja reč, sva Božja reč. Okay. Ništa nije slučajno napisano. Ništa se slučajno nije ni desilo. I da kažem za kraj još jedan detalj. Josif je rođen, došao na svet i kroz sve što je prošao, Bog je dozvolio jer imao plan da spasi ceo svet, njegovu braću, naciju i tako dalje. Isus Hrist je jedini jedna osoba koja je došla na ovaj svet sa tom namerom da spasi svet. Pre nego što je došao, on je bio jagnje koje je zaklano pre postanka ovog sveta. Njegov život je bio predodređen za naše spasenje. I kroz sve što je prolazio, Hrist je bilo za tu svrhu. Kad pogledamo Josifov život, ista stvar. Sve stvari koje su se desile nisu bile slučajne u njegovom životu. Znaš, u tome baš prolazimo i studiramo njegov život. I Josif imao puno karaktera u sebi. Imao je veliko srce, imao je ponizno srce. Kaže se da je prvo Mojsija 39 više puta da je Bog bio sa njime. Okay. Bog isto bio sa Hristom dok je on bio ovde. Znaš. Za kraj da kažem samo ovo. Isus Hrist nikad nije prestajao da bude Bog. Nikad nije prestao da bude Bog. On je samo u vremenu, kad je sišao u vremenu i prostoru, pridao do sebi još jednu prirodu, a to je naša priroda, ljudska priroda. Isus Hrist je bio isti, baš isti kao i mi, ali u isto vreme tako različit nego mi. Tako da, kako završimo ovo? Ajde se pomolimo.